Te pitam, jel ti se nešto lepo dešava u životu? Pa, naravno. Mislim, pored svih ovih lepih stvari, to sam htio da te pitam. Sve mi je lepo trenutno, hvala Bogu. Malo pre, kad sam ti postavio pitanje, jesi radila ovog igra i kažeš jesam, gde si radila, ne mogu se setiti. Ja više ne mogu da zapamtim. Setila sam se Cirih, odnosno grad pored Cirih. E, ali samo da ti kažem, čuo sam, obzirom sada da su veliki koncerti u modi, mislim, oni su od uvek bili u modi, nego nekako popularni ljudi, ili oni koji su vanredno popularni, proveravaju svoju popularnost tako što zakazuju koncerte u velikim prostorima, je li tako? Ti znaš koliko te voli tvoja generacija i oni drugi. Ono što moram da kažem, negde sam pročitao, javlja mi se te neki koncert u Nišu, u hali Čair. Da, pa, ajde kažemo, nije to baš koncert kao moj koncert, ali imamo nastup Ivana Bum Nikolić i ja, tako da to očekujemo mnogo ljudi, s obzirom da tamo do sad nisam nikada nastupala, to jest u Nišu, a jako volim i Niš i jug Srbije i sve to, tako da mislim da će biti divno. Da, ono što moram da znam da su nastupi u diskotekama jedna potpuno druga stvar, bez obzira da li diskoteka, kao, na primjer, Nachtwerk, tamo sam bio jednom, pa sam vidio ima 2, 3, 4 hiljade ljudi. Kada dođeš u sportsku halu ili halu koja je koncertna dvorana, onda to ima jedan drugi način izvođenja. Hoćeš da menjaš, hoćeš da uvodiš bend u proceduru. Mislim, hoćeš da zoveš ove naše momke da sviraju s tobom na koncert, ako ih Željko pusti? Vrlo rado, ali ja imam svoje momke koje sviraju. Stvarno? Da. Kakvi su ti tvoji? Odlični su, vežbamo svakodnevno. Čekaj, pričaj nešto, samo izvini, samo da uzmem dok pričam. Deo ekipe sa mnom sviraju na Music Weeku, tako da, eto, mogu samo da obećam da će biti super žurka. Dobro. Hoćeš pevati samo svoje pesme? Ne. Tu ću pevati i tuđe i svoje. Tako, svašta nešto. Osmislili smo jako lep repertoar. Da, ja sam ti rekao prvi put kada si došla ovde da tvoja muzika se čuje i van ovih grupa koje su subkulturne i vezane samo za tvoju generaciju Z ili za neke mlađe ljude, prosto se prepoznaje. E sad, napravila si novu pesmu. Da. Ja ću sada da je pustim, strofu i refren. Zove se Do gole kože. Jest. A obučena od glave do pete. Obučena od glave do pete. Pa to je poenta. Je li to poenta? Da. Malo si ih prešla. E sad, i muzički se sad tu zakomešala neka polemika. Ej, sad sam dobila na Twitteru nadimak Turbo Folk Breskvica. Kako? Turbo Folk Breskvica. Turbo Folk Breskvica. Pa ja znam te Turbo Folk 90-ih bila, sad ću da vidim. Čekaj, kako ide? Do gole kože. A, dobro. E, gledaj, ja ovu muziku prepoznajem iz onih vremena onog pravog Turbo Folka i moram da ti kažem, bez obzira kako gledali na tu muziku, sva dobra muzika je dobra. Ova će sigurno naći svoje mesto. Sva muzika je dobra. Da, u klubovima, diskotekama. Sad ne znam sad da li će da si igra ovo kao sad disko ili će odavljati. E, vidjet ćemo. Ali dobro, siguran sam. Ja mislim da ovo je bilo prvo na trendingu, ali tako? I dalje. I dalje je prvo na trendingu. Kako reaguje publika? Zapravo su svi oduševljeni. Iskreno, mene je malo bio strah komentara, da tako kažem, zato što ljudi stvarno nisu navikli da ja... Pa ne, gledaj, ja kada sam razmišljao, a slušajući ti u prethodnim navratima, razmišljao sam da li će tvoja karijera otići u ovom ili ovom. Da li je ovo znak da ćeš baš ići samo u ovom smeru? Ne, pa znaš kako, to sam rekla dosta puta do sada, meni je svaka pesma drugačiji žanr, drugačija pesma. Videla sam dosta komentara da kao je to glupo, zato što ja kao se tražim, pa ne mogu da, to apsolutno nije istina. Ja sam svesna da sam dobra i u ovom žanru i u ovom i onom, ja samo želim to da dam svojoj publici i prosto ja uživam da snimam različite pesme. Sljedeća pesma koju radim radio je Damir Handanović, to je pesma koja je trebala da izađe, međutim loš spot je bio i slično, pa je to bilo pauzirano malo. Snimali smo novi spot, to je pesma koju ja, odnosno nešto što ja do sad nisam radila i mislim da... Ali ako kažeš kompozitora, to je žanrovski, ostaje u ovom delu muzike? Pa, iskreno više ne znam, to je sad neki hibrid, kako on kaže. Tako da nešto novo, definitivno, i generalno na našoj sceni. Tako da, eto, zanima me da vidim kako će ljudi da reaguju na to. A onda sledeća pesma koja posljednja izlazi je opet nešto totalno drugo, opet druga neka krajnost. Tako da... Ima me svuda. Znaš što je lepo? Sad, bez obzira na sve, da zavređuješ pažnju u svakom slučaju. I tvoje pesme, ovo nikoga ne može da vređa. Nema ružnih reči, priča o nekoj situaciji.
sa ovim muzičkim žanrom koji može da se podvede pod grčki, pod turbo folk, pod koji god hoćeš, ali može da bude za određeni provod u diskoteci. Kada je opšta popularnost u pitanju, kažu pre neko večer neki bokserski meč, neka velika pub. Gde je to bilo? Šta je bilo to? To je bilo u hotelu Majdan. Marko Nikolić me je pozvao da pevam dok on izlazi u ring. Kickbokser? Jeste. Čekaj, to su sve muškarci tamo. Koliko je bilo? Pa nije, bile su i njihove žene, ja sam sa njima onako bila. Čekaj, došle žene da gledaju kickboks? Pa došle su da ispoštuju svoje muže. Aha, dobro, kako su reagovali? Pa bilo je jako lepo, iskreno, nisam nikad gledala boks. To sam i njemu isto rekla, baš sam bila ono začuđena, prvo ne volim nasilje i onda za svaki udarac sam bila ono, mislim da su se svi smijali okolo kad su gledali moje reakcije. Što, to je sport? Znam, ali nekako... Pa zezam se. Mislim, jeste. Nije mi bilo prijatno. Ali slušaj što sam rekao, si izvukla si ovo iz mene. Ali dobro, svakako zainteresovalo me na kraju, kad sam se onako baš unela, pošto kada je on boksovao, se tako kaže, onda sam baš onako gledala i navijali smo za njega. Kad je on pljaštao po onom drugom i ovaj po njemu, i sportski se onako ispljaštali. Da, tako da postalo mi nekako zanimljivo, iskreno, to sam baš njemu rekla, možda i nastavim da gledam. Nemoj gledaj, ostani ovo roze i do gole kože. Gledaj, ovo neke podsjeća i na taj film od Lindsay Lohan iz onog vremena. Pa ovaj spot je bio remake filma Legally Blonde. Imamo identične scene iz tog filma. Ja jako volim taj film. Witherspoon. Je li to Legally Blonde? Legally Blonde je plavuša sa Harvarda. Da. I evo baš ova scena konkretno iz filma sa noktima. I uspeli smo da nađemo ženu koja izgleda skoro isto kao ova iz filma, tako da meni to bilo baš zanimljivo. Meni ti, Boga mi, ovdje ličiš na one najlepše brinete sa svetske. Hvala. Svetske pop scene. I dobro, jesi porasla ti? Šta se desilo? Pa ništa, samo sam shvatila da se lepše osjećam ovako. Da, i dobro izgledaš. Hvala puno. Dobro izgledaš. Šta kažu mama i tata? Mama i tata su oduševljeni, kao i šta god ja da obučem, oni su oduševljeni. Da, ti si njihovo zlato. Da. Dobro, mi tebe puno volimo. I ja vas. Čekaj, koja je bila posljednja duetska pesma koju si bila iza? Da li sa Teodorom ili sa Henijem? Sad više ne mogu da se setim koja je izašla nakon. Mislim da je sa Henijem bila posljednja. Da. Kako se zvala? Bože. Savoj Dunav i Slavomir Mozak. Zamisli kako je tek meni. E, ali ja stvarno više ne mogu. Meni, znači, toliko informacije imam u glavi da to nije realno. Tako da zanemarite što ne znam kako mi se zove pesma. Čekaj. I meni je stvarno ko to tamo? To. Strašno, ne mogu da vam zaboravila naziv svoje pesme. Slično smo godište, ali ja se ipak presedim. Nema već. Ej, stvarno imam previše naziva trenutno pesama u svojoj glavi i koje treba da izađu i koji su izašle i ja više ne mogu da razmišljam. Znam tekstove i to kad treba pevam. Beovizija ide? Beovizija ide. Spremamo. Poslala sam pesmu. Poslala si. Znači ona mora da bude po beovizijskim standardima. Tako je. Znači bit će nešto i s ove strane. Pa vidi. Pop-up. Znaš kako, ne, ja smatram da ko šalje pesmu na Euroviziju mora da predstavlja svoju zemlju onako kako treba. Tako da, eto, to ću samo da kažem. Mislim da već ljudi naslućuju otprilike nešto, ali eto, mislim da ako da će Bog prođem na Euroviziju, naš narod će da bude ponosan što je baš ta pesma prošla. Da, ja u svakom slučaju. Bar će biti ponosan što te znam i toliko se srećemo.